Može da bude i ovakva i onakva korona. Može da bude statistika crna. Može da narod ustane u borbu protiv korone, svi stave maske, svi se zatvore. Može i tako. Moglo i tako jedno vreme dok je bio politički čas, ali život ne može da se zaustavi. Život mora da se odvija svojim nesmetanim tokom, a da žive bi najradije mladi, kada kažemo žive u onom najmladalačkijem mogućem izrazu, da se druže, provode i, kako to obično biva, bez mnogih mera zaštite provode dane i noći. Leto je vreme kada se mladi druže i bez obzira na koronu, čini se, ne vode dovoljno računa na moguće epidemiološke posledice. Naravno da smo svedoci velikog broja mladih, pa juče, samo tokom jučerašnjeg dana, na svim izletištima oko Niša, gde su mogli da se druže, tu su se družili, što je nekako razumljivo i nekako moramo da razumemo te godine. Sad kažem i nekako nama neshvatljivo, nama starijima, sredovečnima, koji bi da stavimo masku, koji znamo šta je distanca. Mladost ponekad, ako ništa drugo, treba razumeti i treba učiniti sve da se, jel da možda nešto tu izmeni. Pa, dovoljno je videti one slike sa Nišavskog keja svake večeri. Korzo je lepa stvar i mnogo je lepo to što su mladi ponovo zaokupili jedno mesto u gradu i što je ponovo vaskrsao taj korzo u Nišu, izazvan i željom za druženje mali i nemaštinom, jer da, nisu cene po kafićima i restoranima tako visoki i nedostupne za mnoge mlade. Pitanje je da li bi bilo korzoa. Ovako imamo korzo, imamo sve te situacije. Leto je vreme kada, kažu ljudi koji se bave maloletničkom delikvencijom i tim mladalačkim problemima, leto je vreme izazova kada mladi mogu da učine nešto što će možda biti fatalno i kobno za ceo život. Dakle, vreme izazova, vreme iskušenja, vreme kada se možda prvi put proba cigareta, prvi put popije neko pivo, neko žestoko piće, prvi put uđe u svet kriminala, možda u početku bezazleno, kao trenutna potreba da se podigne adrenalin, da se učini nešto ludo, a kasnije, Boga mi, to se debelo plati. O tome, ali i o još jednom problemu, begovi od kuće. Begovi od kuće je najviše tokom letnjih dana i minulih nedelja slušali smo i preko društvenih mreža, pratili, traži se, on ima 16 godina, nestao iz kuće, 17, našao se. Imali smo jedno, da tako kažemo, po znacima navoda, savršeno begstvo od kuće, slučaj Nišlike koja je otišla da polaže prijemni ispit za matematičku gimnaziju u Beogradu, ali imamo i slučajeve gde se i sada u ovom času intenzivno traga. Ja verujem da će i slučaj u Svrljigu da se uspešno rešiti i upravo ćemo o tim begovima. Da li jedna porodica može da prepozna nešto neobično kod svog deteta? Da li može da se spreči taj beg? Šta možemo mi kao društvo da učinimo? O tome razgovaram sa čovekom koji ima iskustva, koji čita svoj radni vek, provodi u ovoj oblasti, čita vek se bori protiv maloletničke delikvencije, pa i sada kada je u penziji aktivno radi sa našim osnovcima i srednjoškolcima, drži predavanja, ovlašćen je predavač od strane vlade Srbije i veliki profesionalac u ovoj oblasti i predavač na visokim školama i fakultetima, gospodin Bratislav Timotijević. Dobro jutro i dobrodošli, gospodine Timotijeviću. Kako smo? Dobro jutro, gospodine Žiko. Hvala vam pre svega na pozivu što i dalje pratite moje aktivnosti. Niste me zaboravili. Naravno, aktivan sam upravo tako kako ste rekli. I preko moje policijske uprave u kojoj sam proveo radni vek, naravno to je projekat Ministarstva unutrašnjih poslova u koji su uključeni penzionisani policijski službenici. Znači, nadam se, naravno, u zavisnosti od toga kakav će biti model nastavka pohađanja osnovne i srednje škole, da i ove godine, odnos školske i naredne, nastavimo sa tim vrlo, vrlo dobrim i plastičnim, da tako kažem, predavanjima koje vršimo deci četvrtog i šestog razreda, a koja su vezana za različite te aktuelne teme. Leto je vreme, kao što smo rekli, izazova, može tako da se kaže, naročito kada je reč o mladima, kada se ostaje malo duže, kada su, jel da, roditelji
dobre volje i kako pusti decu, bolje da budu tu negde na polju. Leto je vreme kada se ulazi u poroke, najčešće je vreme kada se ulazi u poroke, leto je vreme druženja. Malo pre sam rekao, život ne može da stane, to je činjenica, o tome ćemo da govorimo, ali ajmo onom što je aktuelno, čini se ili zbog društvenih mreža se nama čini da je i suviše bekstva od kuće bilo, bega, nestajanja, traži se i tako dalje. Da li je to uvek tako bilo prisutno kod nas ili sada nam se čini zbog društvenih mreža da ljudi objavljuju to? Pa, statistički podaci policijske uprave govore o tome da u zadnjih 10 godina, recimo, uglavnom na godišnjem nivou, znači godišnjem nivou govorimo o statistici, je negde prijavljeno od strane roditelja, staratelja ili drugih lica od 80 do 90 bekstava od kuće. Na nivou našeg grada nije to neka impozantna brojka, ali naravno to su oni slučajevi gde zaista maloletnika, odnosno deteta, nije bilo duže od 24 sata i gde naravno roditelji više nisu bili u mogućnosti da pronađu to dete. Tada se naravno slučaj prijavljuje policiji, mada obaveza zakonska jeste po novom Tijaninom zakonu da se bekstvo od kuće mora odmah da prijavi. I policija odmah mora da reaguje. Nema znači nikakvih tolerancija vremenskih u smislu nestanka, pa ono 24 sata, pa ako ga nema i tako dalje. Najveći broj, naravno, tih bekstava bio je upravo to što ste i vi rekli u uvodnom delu, u letnjem periodu. Jer je to, naravno, vreme i ranije, izuzev ove godine, naravno, i ovih događanja oko COVID-a, morskih destinacija, jezera, obližnjih gradova i tako dalje, mnogih manifestacija, znamo i za Exit i sve ostalo što se dešavalo van naše grade, gde je veliki broj i maloletnih nišlija bio prisutan. Tako da, uglavnom, kada je u pitanju uzrast od 14. do 16. godine, znači oni mlađi maloletnici, roditelji nemaju baš mnogo sluha da ih puste da idu van grada, pogotovo sa svojim vršnjacima, bez nekog starijeg i tako dalje. Tu dolazi vrlo često do sukoba, zabrana od strane roditelja i naravno kršenja tih zabrana od strane maloletnika. Mnogo je opasnije naravno kada se ode na more, obično je to bilo Crnogorsko primorje i tako dalje, ali bogom mi smo slučajeve koji su na svu sreću uspešno rešeni i gde su maloletnici završavali u inostranstvu. Uglavnom, nas u sreću u nekim zemljama našeg okruženja. Bugarska, tako? Tako je, jedan od slučajeva je bila Bugarska, ali je bio veoma komplikovan i zaista postojala je opasnost da ta deca odu mnogo, mnogo dalje van Bugarske i da to bude veliki problem. Znači, jednostavno, mora da postoji izuzetno dobra komunikacija između roditelja i dece. Da li je moguće prepoznati? Ako govorimo o tome. I preduhitriti nekako eventualni beg od kuće. U svakom slučaju, deca to nagoveste. Na ovaj ili onaj način. Bilo da su u pitanju neke ljubavi iz drugih gradova, pogotovo sada vrlo lako ostvarljive putem društvenih mreža, ili su u pitanju neke manifestacije, ili jednostavno letovanje sa društvom i tako dalje. Znači, deca to pitaju, deca traže to od roditelja da im odobre i onda kada im roditelji to zabrane i oni budu svesni toga da neće promeniti svoje mišljenje, uzimaju, što bi se reklo narodski, pravdu u svoje ruke. I dobro, i vraćamo se na ono što ste govorili svih ovih godina, da roditelj, naročito ako je reč o mlađim tinejdžerima, da roditelj svoje dete do 18. godine prosto mora da kontroliše na društvenim mrežama, pre svega na Instagramu pa i Facebooku. Dakle, mora da ga kontroliše, da ima šifru, da ima ključ, da prati šta se dešava. Da bi između ostalog i naslutio i prepoznao i otkrio mogući eventualni beg. Apsolutno, nijednog trenutka to nije ugrožavanje niti ljudskih, a pogotovo dečijih prava. Roditelj je taj koji omogućava deci svojoj da ima sva ta tehnička pomagala i naravno sama činjenica da on finansira sve to, daje mu zapravo da može, da jednostavno ima uvid u to kako, na koji način i sa kim ta deca to koriste, odnosno sa kim kontaktiraju, što je mnogo važno i mnogo bitno jer je nama kasnije dalje u potrazi, u istrazi
to jako mnogo značilo ukoliko su roditelji imali uvid u to s kim se deca druže. I obrnuto, imali smo velikih problema ako roditelji ne znaju ko su ta deca ili ko su ti momci ili devojke, simpatije i tako dalje. Ali vrlo često, nažalost, svedoci ste i vi, pričali ste mi o tome da roditelji čak i nad decom, starim tinejdžerima, dakle od 14, 15, 16 do 20. godine, nemaju dovoljno autoriteta, iako je dete maloletno, nema autoriteta da mu uđe i da ga kontroliše. Nažalost, i to je problem, sve prisutniji. Naravno, znate kako... Deci... On ima 15 godina, ti nemaš autoriteta i ne možeš da stupiš u kontakt sa njim i ne možeš da ga proveravaš jer ti ne dozvoljava. Nesvatljivo, ali, nažalost, praksa pokazuje istinito. Naravno, deca sada u današnje, u savremeno vreme, mnogo brže sazrevaju, mnogo veliki i mnogo veći broj informacije imaju. Naravno, jako mnogo se otišlo i u zaštiti dečijih prava i tako dalje. Svega su oni to svesni i znaju. I bilo kakva nekakva arhaična metoda upotrebe sile, prinude i tako dalje prema deci može sada da bude vrlo kažnjiva nasiljem u porodici i tako dalje. Svega toga deca su svesna i sve to oni znaju i sebi daju za pravo jednostavno da... Ucenjuju. Tako je, da roditelji ne mogu da imaju i uvid i nadzor nad njima, da oni moraju da imaju svoju individualnost, samostalnost i tako dalje. Ali naravno, ne može se dete vaspitati u 14. i 15. godini. To mora da se počne od 4. od 5. godine i tako dalje i da to ima svoj kontinuitet. I tek onda onaj roditelj koji ima kontinuitet u vaspitanju svog deteta od onoga što je dobro kroz nagradu do onoga što je loše kroz kaznu, neće imati takav problem. Ali ako će on u 14. i 15. godini, kad se neki krupni problem eksponira, tada pokušavati da vaspitava svoje dete i da ulazi u neku priču roditeljsku prema njemu, taj roditelj će sigurno imati problem i to dete to neće sebi dozvoliti. Naravno, mnogo je teže tamo gde su asocijalne porodice, odnosno disfunkcionalne porodice, u smislu toga da je ili samo jedan roditelj, ili samohrana majka ili otac, pa zbog prirode posla nema dovoljno vremena da prati i vodi računa o svom detetu, što mu naravno otežava tu mogućnost. Ali tamo gde su funkcionalne porodice, gde su oba roditelja i gde se jednostavno postoji komunikacija jedna dobra, zdrava, započeta još u prvim godinama života deteta, verujte, vrlo malo ima takvih problema. Ako se i dese, jer naravno postoji uticaj društva, drugara, ulice, svega ostalog, nisu ni ta deca potpuno imuna na neke prestupe, prekršaje, bez obzira na strogu kontrolu roditelja i dobru komunikaciju, ali se u tim takvim situacijama oni mogu mnogo brže i mnogo lakše vratiti na pravi put, mogu shvatiti da je to bila greška, mogu jednostavno da dalje uvijek ne prihvate. Uvijek ima nade. To ste mi pričali, gospodin Timotiviću. Da ne prihvate pa kaže, onu negativnu stranu. Da se radi, ali tada već mora da se traži asistencija i pomoć stručnjaka, ljudi koji se bave tom problematikom. I ne treba da imamo nikakve predrasude oko toga. Ako već imamo problem u vaspitanju, a prošle su mnoge godine, kad smo mnogo toga propustili, postoje stručne službe koje mogu da budu od pomoći. Kako da ne, naravno, i Centar za socijalni rad ima službu koja se bavi jednostavno savjetovalištem takozvanim za brak i porodicu, pa naravno i kompletna grupa za maloletničku delikvenciju policijske uprave u Nišu u opisu svog posla ima obavezu da pomaže roditeljima čija deca su pogotovo malo skrenula u svet prekršaja ili krivičnih dela i naravno mnogi nevladine organizacije. Da, koji najčešći uzrok bekstva, razlog, da li je to avantura, da li je to letovanje, ljubav ili jednostavno svađa i razdor, negodovanje, nezadovoljstvo u porodici? Pa nekoliko bih ja naveo, da tako kažemo, karakterističnih povoda, da budem precizniji. Kraj godine, loše ocene, loš uspeh u školi, prikrivanje u toku godine, uzme se... roditelj sazna da je ili slab ili ponovio razred i tako dalje i naravno, eto njemu razloga da mora da pobegne kod kuće. Naravno, organizovanje društva, idemo na jezero, idemo na reku, idemo na more, kampovanje i tako dalje, zabrana od strane roditelja, pa onda neka ljubav u nekom drugom gradu,
takođe povod da se vide i tako dalje. Opet od strane roditelja zabrana, ne može, mladci, ne smeš sam i tako dalje. I naravno ono o čemu smo pričali, neke manifestacije vrlo primamljive za mlade koje se organizuju van našeg grada, u Beogradu, u Novom Sadu i tako dalje. Beer Fest Exit najčešće. Apsolutno, znamo svi da su to manifestacije koje okupljuju pre svega omladinu i gde se jako mnogo ima omladine koja nije samo iz Beograda i Novog Sada. I naravno, kažemo, gde god postoji ona stroga zabrana roditelja i tako dalje, isključivost eto motiva i razloga za bekstvo. Uglavnom su to neki, da tako kažemo, kroz dugi niz godina bili uzroci zbog kojih su maloletnici bežali od kuće. Ali na svu sreću, od te brojke, od 80-90 bekstava od kuće, 99,5% su pozitivno rešeno. 2, 3, 5 do 10 dana najviše, ali se reše. Nažalost, uvek postoji jedan minimalni procenat koji ostane nerešen ili, nažalost, bude rešen tragično i tako dalje. Da li ikada mogu da se reše neki slučajevi koji nam se čine beznadežnim? Naime, nedavno u onim protestima u prestonici, među ljudima koji su demonstrirali i protestovali, bili su mladi ljudi. Gotovo maloletni građani, maltene deca koja su ispoljavala neverovatnu agresivnost, neverovatan, ajde kažemo, radikalizam i kao pripadnici ultradesničarskih organizacija delovali jako zastrašujuće za svoje godine. Imali nade za sve to što smo, nažalost, posmatrali i gledali u prestonici? Naravno, su ih mnogi karakterisali kao huligane. Ta izraz nije nepoznat vama, naročito kada pratite sportska dešavanja i sportske manifestacije, ali, kažemo, to su slike koje su deo stvarnosti naše i sa fudbalskih utakmica i ona agresija koju smo uživo mogli da gledamo, pričamo o maloletnim ljudima. To jeste veliki problem. Imajući u vidu da su maloletnici u okviru zakonske regulative posebno tretirani kao maloletna lica, znate da imaju mnoge neke te zakonske benefite u smislu toga da ne može da im se odredi policijski pritvor, da mora da bude saslušan u prisustvu advokata, da mora policija da obezbedi advokata ako on nema svog advokata, da se samo za najteža krivična dela sudija za maloletnike odluči da odredi pritvor itd. Znači, sve su to neke, nažalost, pogodnosti, da tako kažem, uslovno koje mnoge navode na to da maloletnike vrbuju za razno razne aktivnosti, nažalost, u mnogim situacijama koje su protivzakonite. Te eto njih i na utakmicama, i na ulicama, i kod svih tih nemira. A ta doza agresivnosti brine. Jer će oni vrlo brzo posle toga, naravno, biti pušteni iz policije, neće biti prema njima preuzete neke strože sankcije i mere. I to je ono što njima, da tako kažemo, daje krila, da mogu da se tako ponašaju. Agresivnost, nažalost, jednostavno model koji je još iz 90-ih godina, ratnih dejstava i tako dalje, se kod nas pojavio, manifestovao, pa onda vidimo se u čituljama i ostale stvari koje su glorifikovale kriminal, nasilje, gde su i maloletnici neretko bili ti koji su bili strah i pretet. Ajmo realno. I danas, Bato, u filmovima, dokumentarcima i serijama, kada se kaže, kada se govori o par excellence kriminalcima, govori se grupa, momci sa asfalta, svi izrazi sem onog surovi kriminalac ili ako se jednom pomene. I dalje se, dakle, ti ljudi podižu na lestvicu više umesto i ne nazivaju se pravim imenima. Ma naravno i... Mislim, i dan danas u emisijama. Mladi, pogotovo maloletni, se jako brzo i lako identifikuju sa nekim stvarima koje su im interesantne. Ali je broj njih koga će animirati neko ko je pobedio na nekom takmičenju u matematici, fizici, stranom jeziku. Ali kad vidi kriminalca, pogotovo ne starijeg od 20-ta godina, u izuzetno skupom i atraktivnom automobilu sa lepim devojkama, na splavovima, na provodima itd., svestan je toga
da je to mnogo lepši i bolji život, ne gledajući naravno da je mnogo kraći. I to je ono što je problem. Ajmo realno, još jedna stvar, pričamo o kriminalcima, jeste da i u medijima je toliko priče o njima i izlazak iz zatvora prati se kao dodela Nobelove nagrade. Mislim, u stvari dodela Nobelove nagrade se ne prati na taj način i tako pompezno. Izlazak, odlazak u zatvor, čitava priča, love story, intervjui, sve to. Pa imamo još jednu stvar, starlete, sada modernim jezikom rečeno, odnosno prostitutke, elitne prostitutke, takođe toliko pažnje u medijima, nacionalnim medijima i tabloidima imaju da je to neshvatljivo i da to ne može na dobro, da utiče na vaspitanje generacije koje dolaze. Ako što kažete vi, vidi ona, ona se slika, dalje to Tijan, iPhone bila tamo, ovamo, u stopu i onim reklamama na velikim televizijama iz tabloida, vrti se, sve se vrti, čini se sve to kod njih. Da li one zaslužuju? Sigurno da ne. Mislim, to je nekada davno znalo se šta je prostitutka, sada... To je, nažalost, velika pošast današnjeg vremena i onoga što se nama dešava. Ima toga, naravno, i u svetu nismo, ne prednjačimo mi u tome. Ali u svakom slučaju, to je veliki problem i veliki izazov za roditelje koji imaju mladu decu i maloletnu decu. Kako sprečiti žensko dete da ne postane starleta, a muško dete da ne ode u svet kriminala i postane kriminalac i tako dalje. Naravno, jako je teško pružiti mu neku alternativu koja je isplatljivija, bolja nego što su ove i ovakve aktivnosti, pogotovo kada se radi o nekome koji je dojuče bio besprizoran, jednostavno bio na najgori mogući način tretiran i u svom komšiluku okruženju, a on je sada odjednom postao, ne samo medijska ličnost, nego bogat, napravio sebi kuću, sredio mnoge stvari i tako dalje. Znači, jednostavno, naravno, samo zahvaljujući tim i takvim svojim aktivnostima. Jeste da to naravno nije kriminal i da to nije kažnjivo, ali s druge strane nije ni popularno i ne može ni jednog trenutka da bude motivacija deci da idu ka tim putem, da idu tim smerom. E tu država mora mnogo, mnogo da učini i meni je drago da se to tako radi, pogotovo i u našem gradu i znamo svi za ovaj naučni park i sve ostalo što se radi. I time se motivišu mladi ljudi da jednostavno dobar i veliki novac mogu da zarade i kroz nauku i kroz bavljenje naukom, tehnikom i tehnologijom i tako dalje. I država u tom smislu mora mnogo više da radi i mnogo više da populariše, a naravno i da nagradi jednostavno ono što je pozitivno i taj pozitivan rad, jer može dobar novac da se zaradi i preko IT tehnologija i preko raznih projekata i tako dalje. Jednostavno samo mlade treba motivisati u tom smislu i treba država da radi na tome da jednostavno to bude jedan dobar pandan i kriminalu i starletama i realitijima i tako dalje. I to je jednostavno po meni glavna uloga i zadatak nove vlade koja treba da se formira i od koje zaista mnogo očekujemo. Svi građani. Da, pomenuli smo reality. Čuvena reč. Ja gledam, kažu staromodan si Žiko, pa se krstim i levom i desnom rukom. Što si poganiji, što si bezobrazniji, što se više svađaš, što si zlobniji, što si glasniji, što si vulgarniji, to si bolji takozvani reality igrač. Bože me oprosti, ja to nikad nisam razumio, niti mogu da razumem. To je čudo. Ajde da stanemo, da ne pričamo više o tome. Bato, molim te, jer želim... Zaključit ću samo jednom rečenicom. Njihova deviza je gurni onog ispred sebe, da on ne bi gurnuo tebe. Strašno. E sad, pričali smo više puta i to bi trebalo stalna tema da bude koliko su omladine i mlade ljude otuđili mobilni telefon i koliko društvene mreže mogu da budu izazov za ulazak u svet kriminala. Koliko društvene mreže otuđuju jedne od druge. Navodili x puta primere iz restorana kako se ljudi zatvaraju te mobilne telefone, sede društvo da se ne druže, ne mešaju i tako dalje. Ako išta drugo, korona nas je podsjetila na neke stvari i ono vreme izolacije i policijskog časa, koliko su dobri, značajni, važni, lepi,
socijalni kontakt i koliko je lepo druženje. Čitav svet i svest o mobilnim telefonima kod mnogih se promenio sa kojima ja bato razgovaram, koji kažu, ej, dok nisam bio u izolaciji, dok mi nije ovo sokoćalo do sad, jer nisam znao šta znači susret. Ljudi jednostavno imaju potrebu da se druže i malo pre sam kazao, sve može da se dešava kod nas, ali život ne može da se zaustavi posebno kod mladih. Čini mi se da se mladi sada ove 2020. godine mnogo više druže nego što je to bio ranije godine slučaj, a obrazloženje je možda i to što su shvatili zahvaljujući izolaciji šta znači druženje. Čujem vaše mišljenje i komentar na tu temu. Pa naravno, čovek je pre svega socijalno biće i naravno da mu je u biti da bude u društvu sa društvom, da sve svoje aktivnosti obavlja, naravno, kao društveno biće i da formira... Imamo gledat se na vezi, sačekajte, bata, da završi misao i rečenicu, pa ćemo da vas uključimo. Sačekajte minut, dva, izvolite. I da ima svoju, naravno, porodicu i tako dalje. Prema tome, svako sprečavanje i zabrana nečega, naravno, stvara još veću volju i želju da upravo to što je zabranjeno se ostvari i realizuje. A naravno da je ovo bila jako nepopularna mera i veoma radikalna i stroga, naravno, kažem, s druge strane, potpuno opravdana i koja je jednostavno ljudima uskratila nešto što im je bila svakodnevnica. I tek onda, znate, mi nikada ne kažemo i ne žalimo se što ima struje, nego kad nema struje, to primetimo. E, to je upravo ovo. Znači, jednostavno ljudi su bili željni toga, željni druženja i tako dalje, jer naravno, pa i zašto je zatvorska kazna drastična, zato što vas izoluje od onih koji su vam dragi, bliski i tako dalje. Da čujemo vas, halo, izvolite, dobro jutro. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, u programu ste. Žiko, evo je Slavica pored vas, gleda vas i stvarno je željna ovako lepe teme. Moje dece su prerasla taj uzrast, ali ja mislim da ovo vrlo, vrlo poučna emisija i pravi trenutak da se o tome priča. Pre par dana sam ja razgovarala s batom baš oko toga. Imamo jedan problem, devojčica na Nišavi dolazi često, a mi se skupljamo tu kao što znaš, i dolazi devojčica često, koja si, odakle si, šta si, da ne bi dužila priču, mama razvedena, tata razvedeno, ona dolazi tu kod nas i kupa se. Mi smo je prihvatili kao svoje dete. Međutim, ona je meni u poverenju rekla, jedan čika sa bradom me prati. Dobro. Pokaži ti meni tog čiku, pa ćemo mi da rešimo problem. Ne može čika da utiče na tebe. Ali kaže, teta, on me prati na stanici. E, onda ćeš da odeš, rekao, lepo da supa i da prijaviš. Ja drugo ne znam šta da ti kažem. To je priča koja se proteže i koja je mene pogodila. I ovog trenutka kad ste pričali, nisam mogla da ostanem ravnodušna, da ne spomenem. Samo dete će da se pronađe, a roditelje molim što više da se posvete deci. To su dve devojčice koje žive u gradu Nišu, a oni žive negde tamo u selo, rade poljoprivredu. A ovako roditeljima samo jedan apel i savjet. Što više se družite s decom, što više budite uz njih. Odvedite ih na Nišavo, odvedite ih na Bolansko jezero. Manite i telefona i obaveza. Svima mi imamo obaveze. Ja sam čuvala dete kad su bile obaveze, ali sam imala i vreme i ljubav i trenutak da posvetim i toj deci. Da ih vaspitavam, da ih upozorim na vreme. Zato njima apelujem, povedite decu do Nišave, do Čaira, do vrtića. Jednostavno, vodite ih u prirodu. Ja sam srećna kad vidim da dođe dečko sa štapčić, ima neki deseta godina i peca na Nišavi. Od njega će biti zdrav čovek, vaspitan i čovek koji neće da skrene, što reče bata s tramputicom, i neće da ima loše misli. Eto, toliko od mene, puno pozdrava i sve najlepše. Draga Slavice, hvala vam puno. Moja draga komšinica i dobra koja je zaista brižna majka, dobra i... I znam ovu damu vrlo dobro i znam da sve ovo što ispričali, ove savete koje je dala, je dala. E, Slavice, za vas 300 grama kafe, za ovako dobru priču i za ovu aktivnost, sradite sutra, preko sutra, do kafe šopa Amor Kafe na Velikoj Tvrđanskoj pijaci, 300 grama kafe. Imamo i za batu jedan poklon malo kasnije. Ćemo bati nešto, poklonimo. E, ajmo u Nišavskom keju, druženje.
Ja moram da zaista kažem, Bato, meni su one slike fantastične. Postoji komentari, evo, sa Vlasine, mnogo automobila, mnogo kupača na jezeru i onda komentari. Čujemo, otvara se COVID bolnica na Vlasinskom jezeru, zluradi komentari. Kada vidiš sve te automobile, kada vidiš te ljude, ono, kao pomisliš da je to mogućnost za širenje zaraze. Međutim, kad se spustiš, kada vidiš da je to društvo, jedno društvo za jednim stolom, ili porodica, drugo za drugim, da postoji neka distanca, pa i nije tako strašno. Uostalom, kada vidim mlade kod mene na onoj plaži na Nikševi, kod Sićevačkog mosta, meni srce zaista bude puno, a juče je bilo neko, pa više stotina mladih ljudi. Zaista nezapamćeno. A na Keju svaki večer i hiljade. Šta možda kažemo po tom pitanju? Distance nema mera. Nije dobro. Moralo bi da se povede računa. U svu tu lepu sliku moralo bi da se vodi računa. Makar malo. Pa, u svakom slučaju, kad nema policijskog časa, i znači one stroge zabrane bilo kakvog kretanja i međusobnih kontakata, jasno je da je sve dozvoljeno i da je sve moguće. I to druženje na Keju i, ne znam, na Nišavi i tako dalje. Mora da se vodi računa, naravno da nećemo tamo na Nišavi kad se kupamo i tako dalje nositi maske, ali u svakom slučaju potrebno je samo voditi računa o tim merama i uputstvima koje epidemiolozi predlažu. Znači, jednostavno držati tu distancu, biti naravno u okruženju ljudi za koje znamo ili su se testirali, znamo sigurno da nemaju COVID i tako dalje. Malo više pažnje posvetiti zaštiti i prevenciji. Samo to. Naravno, nijednog trenutka ne isključuje mogućnosti druženja i boravka na otvorenom i tako dalje, ali u svakom slučaju vrlo važno i vrlo bitno povesti računa bar o toj nekoj fizičkoj distanci. Prema tome, mnogo je bolje da budu tu nego da budu, ne znam, iznad kompjutera ili uz mobilni telefon ili zatvoreni negde u nekom prostoru i tako dalje. To druženje je u krajnjoj liniji i pod budnim okom policije. Vrlo često su tu prisutne patrole i u civilu. Znam da ste vi išli u civilu. Tako da ne, naravno. Tu ste se poznavali. Naravno. Išli smo vrlo često. Mi jesmo želeli da budemo viđeni i prepoznati, da oni znaju prvo da su bezbedni, a s druge strane, naravno, i da vode računa o tome kako se ponašaju. E sad, ne znam koliko godina treba jednom policijskom službeniku da bi postao profesionalac u jednoj oblasti, ali ja znam da su maloletnici vas i tekako ne respektovali, već poštovali, da ste vodili razgovore, a u ono vreme kada je zakon bio drugačiji, kada smo snimali emisije i kada smo imali edukativne emisije o tim stvarima, bilo i dozvoljeno snimanje, pa smo pravili reportaže sa druge strane. I meni je ostalo dugo neshvatljivo odakle takvo poverenje između jednog prestupnika, jednog policijskog službenika, odakle takvo poverenje da toliko veruje i ne samo prizna onako svojevoljno uz čašicu soka ili parče čokolade, već i da bude kasnije od pomoći. Jesu ti mladi ljudi koji su bili prestupnici sada, recimo, je li ih srećete, je li ih viđete? Razgovarate se njima, neko kaže, hvala Bato, izvede me na pravi put. Meni je drago da se toga sećate. Vi ste bili pionir u tom poslu i ostali ste jedini koji je imao ne samo sluha, nego i afiniteta, znate, za takve stvari, jer ne može svaki novinar da prati tu. Vidite da i u ovim medijima sa nacionalnom frekvencijom svega je par novinara koji prate tu problematiku i koji imaju smisla za to. Vi ste uvijek imali smisla i duha za to i znali ste kako, na koji način da se da emisija osmisli, a da ona populariše prevenciju, a ne nekoga ko će se time baviti. Pa imao sam, eto, dosta i iskustva, naravno, i edukacija, i kolega od kojih sam učio, starijih i tako dalje. A drugo, ja sam se uvijek postavljao tako da policajac za grupi za maloletničku delikvenciju ne može da bude onaj strogi, surovi policajac. On mora da ima u sebi neka saznanja ili makar predznanja iz psihologije, iz pedagogije i svega ostalog. Tako da sam sa mnogom tom decom kasnije, kada su postali svoji ljudi, kada je to bila samo jedna ružna sekvenca njihovog života,
I dan danas u dobrim odnosima, evo ja sam već četvrtu godinu u penziji, nikada mi niko nije pozvonio na vrata, niko presreo na ulici. Naprotiv, samo imam pozitivna iskustva iz svog dugogodišnjeg rada. Da, i radite u školama, što je jako dobro i to znanje nastavljate da širite. Imamo za kraj razgovora još jedno uključenje, još bi neko da nam ispriča neku priču ili eventualno postavi pitanje. Izvolite. Žiko, dobro jutro. Dobro jutro. Veliki pozdrav tvojoj televiziji, a još veći pozdrav Bati. Toliko si mi danas, od ponedeljka ovo, ulepšao dan. Čim sam Batu čula, pošla nešto da radim, htjela sam da ga čujem do kraja. Vratio me Bata u ono vreme kad sam radila kao aktivni profesor u školi, kada je Bata na svakom koraku znao da dođe, da kaže, da ukaže. I to je što nedostaje danas našem obrazovanju. Hteli mi to da pojedini profesori priznaju, nemojte da stavljamo ispod tepiha. Dajte ljudi, dragi profesori, dragi kolege, ima SUP, ima takve ljude, ali kao što je bio Bata u sva uvažavanja, ja mislim da je on je heroj bio tog vremena. Nažalost, imala sam 2-3 puta ja sa njima kontakt zbog naše dece, ali to je ostalo tu i tu se je završilo. Bato, tebi kao čoveku, kao bivšem aktivnom, a i sada, sve hvale, mnogo toga je učinio za obrazovanje, ali porodica, znam iz koje porodice Bata potiče, lično sam poznavala njegovu majku koja je bila izuzetan pedagoški radnik i profesor i zato apelujem ja, profesori, dragi kolege, uključite se, jer ovo je vreme vrlo teško i izazovno. Ja sam sada Bato Baka, ja jesam bila profesor informatike, pa mi zetovi kažu, ta što vi ste krivi što deca, ali kod mene kad čuvam unučići, nema mobilni, mi kontrolišemo sve. Jeste tehnologija, Žiko mora, to hteli mi da priznamo ili ne? Tako je, tako je. E sada, nema mnogo vremena. Samo da se zahvalim mojoj dragoj profesorki. To što sam ja takav, velikim delom je vaša zasluga koje ste me vaspitavali. Evo ovako, za sve roditelje nije loše, nije loše. U izdavačkoj kući Laguna postoji jedna knjiga, to je Inti Chavez Perez, Respekt, bestseller proglašen u Švedskoj za najbolju knjigu za tinejdžere, muški vodič za ljubav. Vi imate dečaka, devojčicu? I jedno i drugo. E, dobro. Muški vodič za ljubav, seks i poštovanje, respekt. Sjajna knjiga gde je na plastičan način sve objašnjeno. Dakle, jedna od najpopularnijih knjiga u Švedskoj i kod nas. Izdavačka kuća Laguna, njihove knjižare su u Obrenovićevoj ulici, zatim u Voždovoj ulici, gde je Noć knjige i u Stop Shopu. Bato, hvala puno. Evo knjiga za vas, odnosno... Hvala, najlepša. Ja nikada nisam, bez obzira na svu savremenu tehnologiju, odustao od dobre knjige i od čitanja. To jednostavno svaki intelektualac ili onaj ko teži da to postane, ne sme nikada zaboraviti da je knjiga nešto što uvek treba imati pri ruci i u ruci. Ide špica, reklame, vraćamo se vrlo brzo. Sačekajte ako želite da ostanete na otvorenoj telefonskoj liniji nekoliko minuta. Nemamo zaista sad u ovom času vremena. Hvala što nas gledate.